Lab laboratorija u Smederevskoj Palanci bavi se ispitivanjem uzoraka iz oblasti biohemije, mikrobiologije, hematologije i patohistologije. Najsavremenija tehnologija i iskusni stručnjaci. Kvalitet i efikasnost. Ljubazan i profesionalan odnos prema korisnicima. Akreditovana i sertifikovana laboratorija. Integrisani laboratorijski informacioni sistem. Precizno utvrđeni i blagovremeni rezultati. Vrhunska zdravstvena usluga. Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga u ponudi je i tretman kose, botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Na putu zdravlja. Na oko 25 km od Smederevske Palanke, odnosno oko 50 km od Beograda, nalazi se Mladenovac i Banja Selters, koja je organizaciona celina Instituta za rehabilitaciju. Pored Banje Selters, tu je i Sokobanjska u Beogradu i Banja Vrmac u Prčnju u Crnoj Gori. U okviru današnje emisije predstavit ćemo vam Banju Selters, kako sve to izgleda, šta može da ponudi pacijentima, ali i svima onima koji možda žele da iskoriste vikend u jednom prijatnom ambijentu uz mogućnosti pomoći u zdravlju, ali i jednostavno relaksacije. Danas razgovaramo sa primarius dr. Snežanom Kostić, direktorkom instituta. Doktorka, dobrodošli u emisiju. Hvala. Da se malo, eto, osvrnemo na istorijet instituta za rehabilitaciju. Mi se nalazimo u Mladenovcu. Od kad zapravo sve to datira? Čini mi se negde s početka ili kraja 19. veka? Znači, krajem 19. veka, još slučajno tražeći na ovom prostoru vodu za piće, u stvari su Mladenovčani stari iskopali u bunaru mineralnu vodu, i to, ja moram da kažem, visoko kvalitetnu mineralnu vodu, vrlo specifičnog sastava i bogatu mineralima, pa je zbog svoje sličnosti sa nemačkom poznatom mineralnom vodom Selters, mada neki kažu da je sličnost veća sa Bad Ems i njihovom vodom iz, znači, Banje Ems, takođe nemačke banje, ovo mesto od tada nosi naziv Selters banja. Znači, mineralna voda je ta koja je presudila da se posle toga izgradi još početkom, znači, 20. veka hotel Selters i da počne da se bavi još u to vreme zdravstvenim turizmom i zdravstvenom patologijom. Nažalost, moram da kažem da je to vreme malo između dva rata bilo isto potisnuto i nekad redešavanja, gde se Mladenovac razvijao više kao industrijski grad. Međutim, od početka 70. godina doživljavamo u stvari procvat banje, kada je stvoren na ovom mestu institut, tada se zvao Zavod za medicinu rada, i kad je banja stvarno počela se bavi svojom delatnošću na osnovu te vode visokokvalitetne i vrednovane za potrebe za koje je i namenjena. Znači, prvo su bili uglavnom, pošto je Mladenovac tada bio industrijski razvijen grad, bili su uglavnom pacijenti sa respiratornim oboljenjima, to znači pluća. Bilo je ovde zbog industrije i silikona i azbesta, te takvih pacijenata dosta, a onda se razvijao, proširivao, doziđivao, da bi početkom 80. godina dobili i novu zgradu, takozvani sadašnji stacionar 2, koji je izrastao u jedan lep hotel koji smo mi u poslednjih nekoliko godina opet neka sredstva iznalazili da ga renoviramo, da sobe pretvorimo u visoko
komforne i da se razvijemo u tom delu i za komercijalne goste. Znači, prvenstveno moram da kažem da se bavimo vrlo teškom patologijom, ali za to je rezervisan stacionar 1, tu smo prepoznati u regionu, da imamo pacijente sa teškim deficitima koje naravno podižemo, naš je zadatak da ih ponovo vratimo da budu funkcionalni, da budu ponovo zdravi, a sa druge strane, s obzirom da su ovo vremena tržišne ekonomije, mi kao i druge banje moramo da se razvijamo i u pravcu neke prevencije zdravlja, takozvanog sada modernog zdravstvenog turizma. To je ono o čemu bih ja volila danas više da pričamo. Naravno, govorit ćemo više svakako. Evo, na samom početku sam rekla da ste vi samo jedna, tačnije Banja Selters je jedna od tri celine. Tu je Sokobanjska u Beogradu, to je Banja Vrmac u Prčnju u Crnoj Gori, da malo se osvrnemo i na njih i na njihovo tako postavljanje. Tako je, naravno, hvala vam što ste pomenuli, ali naravno Banja Selters je samo jedan organizacioni deo Instituta za rehabilitaciju, koji čine i institut deo u Sokobanjskoj 17 u Beogradu, gde nam je i sedište firme, a takođe u našem sastavu je i jedini izlaz u zdravstvu države Srbije na more, to je na prelepom mestu Boko Kotorskog zaliva, naše susjedne države Crne Gore, znači mesto od davnina prepoznato i po prirodnim svojim kvalifikacijama kao prirodno lečilište, jeli, još takođe od početka 19. veka, koje je bilo u sistemu zdravstva u okviru instituta, ali nažalost od podele i osamostaljivanja država malo je taj deo u zdravstvu zapušten. On radi kao turistički deo, mi želimo da ga vratimo takođe u mrežu ili makar da omogućimo korisnicima PIO fonda, znači onim penzionerima koji ispunjavaju uslov da dobiju oporavak o trošku fonda, da mogu da koriste i taj naš organizacioni deo, kao što mogu da koriste deo u Banji Selters, kao i u drugim banjama. A mi ćemo se ovog puta bazirati na Banju Selters, da malo kažemo koliko zapravo imate postelja ovde, koliko pacijenata može da dobije tu zdravstvenu pomoć, a da se osvrne na ovaj drugi deo koji ste rekli, taj zdravstveni turizam. Koliko su trenutni kapaciteti? Znači, naši kapaciteti su u ovom prvom delu koji ja kažem da je ozbiljna zdravstvena patologija, negde oko 250 do 300 kreveta, znači to imamo ugovor sa Fondom zdravstva, nalazimo se u mreži zdravstva Srbije i to je znači negde taj deo. Međutim, mi imamo u hotelskom, tom novom delu, blizu 200 kreveta za takozvane komercijalne pacijente kojima se isto trudimo da pružimo visoko kvalitetnu, da ne kažem vrhunsku uslugu i u domenu zdravstva i u domenu wellness usluga. Na tom polju imamo vrlo savremen wellness centar, opremljen svim onim što wellness centar podrazumeva, sauna, bazen, džakuzi, kada sa našom podvodnom masažom, jeli sa Selters vodom, što nas izdvaja. Takođe, mi imamo i lekovito blato koje dobijamo sa zrevanjem gline i okoline sa našom mineralnom vodom, tako da to je ono što zaista naši gosti, naravno i pacijenti, izdvajaju iz ostalih terapija koji mogu da dobiju možda i na nekom drugom mestu. Imamo sada isto pri kraju, u završnoj fazi, izgradnju otvorenog bazena, pored zatvorenog, znači imat ćemo i otvoren bazen uskoro, kako za odrasle, tako i za decu. Imamo završeni projekat koji će biti na hektarima površine ispod, odnosno u samoj okolini bazena, jer idemo tom logikom da privučemo, znači, što više zdravih i sposobnih ljudi, pa kad im već nudimo otvoren bazen i dečji bazen, onda moramo da im ponudimo i dečje igralište, i sportske terene, i stazu zdravlja koja bi trebalo se prostire i da pravi u stvari krug oko čitavog našeg kompleksa. Koja je to površina koju zauzima? Pa jedno 12-13 hektara
je u stvari bogat zelenilom, imamo stoletni park u našem sastavu, ali sve to zahteva još ulaganja, međutim, stvarno moram da kažem da iz dana u dan se vidi da banja napreduje i da se razvija. Verujem da imate veliki broj pacijenata s obzirom da su preko Fonda za zdravstveno osiguranje dobili lečenje kod vas u stacionarima iz čitave Srbije, ali vam dolaze iz čitave Srbije i na taj vikend odmor, pretpostavljam. Dolaz, već smo se pročuli po tom kvalitetnom wellness centru, jeste, tako da imamo u ponudi, znači, i mogućnost poludnevne karte i dnevne karte ili vikend programa ili nekog šireg boravka koji podrazumeva korišćenje svih resursa u okviru wellness centra. Naravno, po potrebi to može da bude i pregled lekara, fizijatra, reumatologa, interniste, tako da, znači, uz vrhunski nadzor stručnog tima sprovodi se i deo zdravstveni i deo koji je više zabavni. Koliko zdravstvenih radnika trenutno ovde radi i pruža pomoć i uslugu svima koji dođe kod vas? Mi imamo negde oko 400 zaposlenih. S obzirom da imamo taj ozbiljan zdravstveni deo, mi imamo zaista veliki broj lekara, specijalista, od kojih su mnogi i subspecijalisti, i primarijusi, i magistri, i doktori nauka, a takođe mi moramo i zbog ovog ugostiteljskog dela da budemo pokriveni velikim brojem dobrih kuvara, takođe usluge kao što su konobari, sobarice, spremačice, tako da to izraste na neki broj koji možda deluje veliki, ali to je minimuma neophodnog osoblja. Da bi moglo da se funkcioniše. Kada jeste, da bi moglo da to zaista bude funkcionalno. Da se vratimo na početak, pomenuli ste da se u banji center spomaže neurološkim pacijentima, reumatološkim bolesnicima, tu su i osobe koje imaju probleme sa disanjem, jel tako? Koje su to terapije koje zapravo mogu da se primenjuju ovde, s obzirom da je termomineralna voda i te kako dobra? Naravno. Naravno, termomineralna voda isto, pošto, znači, izrasli smo ovde na brendu Selters vode, onda bi prvo nju pomenula, jer, mislim, ona nas izdvaja, možda se koristi i za pijenje, vrlo je dobra kad se koristi kod respiratornih pacijenata u vidu inhalacije, naravno, omiljeno njeno korišćenje je u vidu kupki u kadama sa podvodnom masažom ili za vežbe u bazenu, gde imamo i dejstvo, znači, mineralne vode na preko kože, a takođe i vežbe koje su samim tim što se izvode u vode lakše, onda su jako popularna metoda, jeli? Ili hidrokineziterapija, stručno rečeno. Osim toga, naravno, svi agensi fizikalne terapije su nam vrlo bliski i njih koristimo. Ono što nas isto izdvaja je da imamo prelepe kinezi sale gde se, znači, radi program vežbi pod stručnim nadzorom terapeuta sa ciljem da se pacijent što pre osposobi i postane funkcionalan i da može da se vrati svojoj kući što bolje oporavljen. Verujem da imate i pozitivne potvrde da su pacijenti zadovoljni vašim uslugama. Postoji knjiga utisaka. Šta kažu pacijenti? Pacijenti odlaze od nas zaista zadovoljni. Ja moram da kažem, dešava se naravno da nam dođu i vrlo teški pacijenti gde više bude u pitanju nega nego što bude lečenje, ali oni koji su sposobni da ostave svoje utiske u knjigu utisaka ili u nekom komentaru odlaze zadovoljni. Naročito odlaze zadovoljni savesnošću i ljubaznošću osoblja. Svakako. Selters banja danas ima, kao što ste rekli, wellness spa centar, da malo nešto kažemo o tome, a potom ćemo sve to da obiđemo, da vidimo kako zapravo sve to izgleda, da ne bude samo na ovoj priči, jel tako? Naravno, to moramo kroz sliku da ispratimo, jer ona menja 1000 reči, ali u svakom slučaju veliki bazen, znači sauna,
kada sa podvodnom masažom, džakuzi, kada slana soba, posebne jedinice koje su namenjene za ručnu masažu, blatna terapija koja je zaista jedan veći blok podrazumeva, takođe velvet ležaj koji je isto popularan u wellness salonima imamo, tepidarium gde su pacijenti relaksiraju, jeli, uz gledanje televizije i te tople krevete, usluge uz to naravno i frizera i po potrebi neke druge komercijalne, švedski sto, znači isto u pojedinim paketima koji planiramo da plasiramo i da oko toga više tome posvetimo, znači verovatno ono što nas izdvaja, znači da pacijenti zaista mogu da biraju i doručak i ručak i večeru u širokoj ponudi. To ćete proći kamerom. Svakako. Doktorka, hvala vam za ovaj prvi deo razgovora i ja predlažem da sada krenemo u obilazak, da pokažemo zapravo šta Banja Selters može da ponudi i pacijentima i onima koji bi želeli da dođu i da uživaju u prelepom ambijentu, a nadam se i u dobroj pažnji i nezi vaših kolega, saradnika. Doktorka, evo, nalazimo se na dečjem odeljenju u Banji Selters, u pitanju je radna soba, ali tu je čitav jedan kompleks i ambulanti i čekaonica i sve ono što čini to jedno dečje odeljenje, je li tako? Jeste. Ovde gde se nalazimo, ovo je prostor gde se vežbaju naša najmlađa populacija, znači pošto smo mi ovde u Mladenovcu zaduženi i za celokupnu fizikalnu terapiju, kako za odrasle, tako i za decu, ovde su nam deca najbolje zbrinuta, tako da ovo je jedna od sala u kojima se obavlja terapija sa najmlađima. Tu su i dečji fizijatri, ali tako, nekako nismo navikli na dečje fizijatre u drugim zdravstvenim ustanovama, ali ovde, s obzirom da je specifično, je tu i dečji fizijatar koji pomaže najmlađima i zna kako treba raditi sa najmlađima. Jeste, jeste, to je specijalista fizikalne medicine i rehabilitacije ko se još doškolovao da završi takozvanu subspecijalizaciju i za dečju patologiju, znači time je postao dečji fizijatar i potpuno se približio struci da se prepliču pedijatrija i fizijatrija i da bi mogao da maksimalno prepozna i da pomogne našoj najmlađoj populaciji. Ja predlažem da sada malo porazgovaramo i sa dečjim lekarom, fizijatrom, koji su to problemi sa kojima se oni susreću i bolesti najmlađih i koliko može da im se pomogne. A mi onda posle nastavljamo obilazak. Naravno. Evo, kao što sam rekla, razgovaramo sa dečjim fizijatrom, doktore Vera Marić-Milićević, radi sa najmlađim pacijentima. Sa kakvim problemima dolaze deca kod vas, kolika je uspešnost lečenja i kakve se vežbe primenjuju? Ovde dolaze deca od, da kažem, nula godina, da ne kažem tek rođena, od posle 15 dana i mesec dana, starosti do 18 godina. To je u stvari populacija i uzrast koji ja lečim.
Kad su u pitanju najmlađa deca, ovi mali sa godinu dana i dve i tri, to su deca obično najčešće sa nekim uređenim deformitetima stopala ili vrata. Da ne kažem sa onim malo težom patologijom kad su u pitanju neurološki problemi, cerebralne paralize i slična motorni deficiti. Što se tiče vežbanja, oni znači počinju od 15. dana praktično od terapiju kad su u pitanju stopala ili vrat, kad su u pitanju neki motorni poremeće i to pratimo dete, kod prvih motornih problema kada ne uradi ono što bi trebalo za uzrast, mi već reagujemo i krećemo da radimo stimulaciju motornih radnji. Koliko je uspešnost lečenja? Pa, uspešnost lečenja zavisi od vremena kad se započne, naravno težine kliničke slike i težine bolesti, ali uvek imamo neki uspeh. Uvek imamo uspeh. Kad su u pitanju stopala, deformiteti stopala i deformiteti vrata, odnosno krivoga vrata, tu je uspešnost praktično 100% kada krenemo na vreme i kada roditelji sarađuju, kada i oni to kod kuće nastave da rade ovo što terapeut radi ovde, praktično nam je uspešnost 100%. Kad su u pitanju neurološki problemi i deficit u motornom razvoju, tu baš ne možemo da kažemo da nam je uvek baš sve potpuno u redu, da smo prezadovoljni. Mislim, mi smo uvek zadovoljni, šta god da dobijemo, bilo kakav pomoć, mi smo zadovoljni, ali nekada je bolest takva da mi ne možemo da dovedemo do nekog potpuno zdravog stanja. Pored vas, koliko još radi fizijatera na dečjem odeljenju? Na dečjem odeljenju, odnosno i u dečjoj ambulanti, ima nas dve doktorke, subspecijalisti dečje fizijatrije i specijalisti fizijatrije. I veliki broj fizioterapeuta, je li tako? Imamo stalna tri fizioterapeuta, odnosno četiri, dva u jednoj smeni, dva u drugoj smeni, pritom imamo i na odeljenju terapeuta, pošto i odeljenje dečje rehabilitacije postoji sa 28 bolničkih kreveta, odnosno to su dvokrevetne sobe gde su za pratioca, odnosno majku i roditelja i dete, znači 28 postelja, imamo i gore terapeute i to dečje odeljenje koje nije uvek puno decom, zavisno od toga kako nam drugi doktori šalju. Hvala najljepše na razgovoru. Molim, prijetno. Najprej vam se predstaviti vašu funkciju. Ja sam Urošević Sanja, viši fizioterapeut, inače glavni terapeut instituta za rehabilitaciju ovog dela organizacijonog Seltersa u Mladenovcu. Evo, poštovani gledalci, nakon obilaska dečjeg odeljenja nalazimo se u prostoriji za vežbanje gde se obavlja kineziterapija, je li tako? Malo nam recite koliko ovde ima ležajeva, koje su sprave i kakve se vežbe primenjuju? U ovoj sali vežbaju pacijenti koji se nalaze ovde na lečenju u stacionarnom, to su uglavnom teški pacijenti sa neuromuskulatornim dijagnozama, najčešće su to cerebrovaskularni insulti, znači moždani udari, šlog, popularni u narodu, ima i trauma, ima kvadriplegija, ima paraplegija i veštačkih zglobova, veštačkih kukova, veštačkih kolena. To je uglavnom patologija, znači uglavnom su to stari ljudi, kao što vidite. Ovde se obavljaju pasivne i aktivne vežbe u cilju njihovog postavljanja na noge, ali rehabilitacije koliko je moguće. Evo, ovdje imamo dosta isprava koje pomažu zapravo pacijentima da i sami na neki način sebi pomognu, naravno u stručni nadzor terapeuta, je li tako? Jeste, to ovim najnovijim spravama, biciklima, može da vam kaže koleginica najviše koja radi na njima, a ovdje imamo, kao što vidite, stepenište gde oni uvežbavaju hod, imamo razvoj da isto uvežbavaju hod jer je njima uglavnom šema hoda narušena zbog šloga. I ovde se može čak i ljudima koji imaju paraplegije, kvadriplegije, znači potpuno oduzetost gornjih i donjih ili samo donjih ekstremiteta, imitirati aktivan pokret pomoću ovih bicikla. Koliko zapravo traje jedna terapija ovde pacijenata koji dođu na oporavak? Ovde najmanje pola sata. A koliko dana u kinezisali? Koliko dana, to zavisi od dijagnoze. Znači u startu hemiplegije dobijaju 30 dana sa mogućnostju produženja još 30 dana
mislim, to biste morali ipak lekare da pitate, a ostale dijagnoze, kažem, zavisi od dijagnoze i šta je prethodilo toj dijagnoze. Recimo, ako je fraktura prethodila ugradnje veštačkog kuka, onda imaju pravo na produženje, a ukoliko je došlo do operacije kuka zato što je propao kuk, zato što je koksartroza u pitanju, onda nemaju pravo, imaju samo na 21 ili 28 dana. Tako da je to sasvim dovoljno vreme da se oporavi. Sasvim dovoljno za oporavak. Da, da. Evo sad ćemo da pogledamo i da odemo do ovih sprava, da popričamo kako sve to izgleda. Pacijenti ovde imaju mogućnost da koriste noge i da koriste vežbe rukama, s tim što prvo ili noge ili ruke mora da budu fiksirane. Ovde imamo različite veličine, imamo brzinu, imamo opterećenje koje možemo biramo zavisno od stanja pacijenta, imamo brzinu kojom možemo da biramo, koju isto možemo da biramo, samo zavisi od stanja pacijenta. Pokazuje nam ovde i aparat kilometražu koja može da bude pređena u kilometrima i vreme za koje se izvode vežbe. Izvode se 15 minuta je predviđeno za noge, 15 minuta za ruke. S tim što imamo i jedan pokazatelj koji nam pokazuje vreme kad može da se pojavi spazam kod pacijenta, kad treba da se stane i da se aparatom prekine dalja terapija. Dakle, inače, pred pacijenta mora uvek da bude stručno lice, je li tako kad je, no? Trebalo bi da bude. Inače, ovde imamo mogućnost da vežbamo i nogama i napred i nogama unazad. Znači, sve one kombinacije koje postoje kod normalnog hoda. Pored toga, kad završimo 15 minuta vežbe sa nogama, radimo vežbe sa, napravimo pauzu i onda pacijenta oslobodimo od ovih mažetni, skinemo noge dole i onda vežbamo ruke. Ne mogu istovremeno da se rade vežbe sa rukama i sa nogama. Ajde, dole. E sad tražim od pacijenta da uhvati ove ručke, samo promenimo gde je noga, tu je ruka i idemo dalje. Da on to vežba, isto statkujemo s ovim vremenom da bome. E, to je to. Kod pacijenata gde postoji plegična ruka, da on sam može da uhvati i da drži ovu ručku, stavljamo i ove rukavice. Pa pacijenta i kod kojih postoji plegičnost, znači paraliza, ne može da sam upravlja biciklom, stavimo i ovo, tako. I ovo isto fiksiramo i celo vreme on isto vozi biciklu, ali ruka je fiksirana, ne može da padne samo. Dakle, sve da bi se pacijentu pomoglo da sve lakše prebrodio sve da bi se pacijentu pomoglo što većoj amplitudi pokreta i vraćanju osnovne šeme pokreta. Evo, obišli smo dečije odeljenje, obišli smo sobu gde se obavlja kinezioterapija, a sada se nalazimo u onom možda lepšem drugom delu Banje Selters, zatvoreni bazen, wellness, sve ono što je, čini mi se, kada je u pitanju taj zdravstveni turizam, je li tako?
Jeste, znači ovoj sad se nalazimo u hotelskom novijem delu koji smo pominjali, u kome znači glavne naše bogatstvo je ovaj bazen impozantnih dimenzija u kome mogu naravno posetioci, gosti hotela da dobiju vežbe pod nadzorom terapeuta, mogu da imaju rekreativno plivanje u količini u kojoj to njima odgovara. Evo, videla sam temperatura u ovom prostoru je 27 stepeni, a temperatura vode 32,5 stepeni, dakle idealni su uslovi za sve. Toplija voda je povoljnija sa te terapijske tačke gledišta zato što hoćemo da imamo efekat i toplote na ljude koji ovde dolaze, svima nama prija, znamo da imamo, patimo od nekog blažeg ili jačeg oblika reume, one takozvane staračke, tako da temperatura vode je prilagođena tome, znači da dođe do opuštanja i psihe i tela. Osim ovog zatvorenog bazena, šta još se nalazi u ovom delu, što će možda obići? U ovom delu imamo znači vrlo moderan wellness centar u kome imamo i saunu, u džakuzi, kadu sa masažom, kade sa našom selter s vodom gde može da se obavi i podvodna masaža, slanu sobu, takođe kabine gde se obavljaju različite večer lučnih masaža i ono što najviše želim da istaknem, znači terapiju, ceo blok sa blatnom terapijom. Znači terapija našim lekovitim blatom. Osim pacijenata koji moraju zbog zdravstvenih problema da dođu i da koriste sve ove usluge, šta ostali koji dođu kao posetioci vašeg ovde hotela, ovog dela, šta najčešće koriste? Za te zdrave, jeli? A mislim, poenta je znači doći ovde pre nego što se razbolimo ili pre nego što se nešto loše desi. Znači ono što kod nas ne postoji kao način razmišljanja, a trebalo bi bolje sprečiti nego lečiti. Znači, dođite da se iskontrolišete zdravstveno i da koristite sve ono što možete pre nego što se desi, jer onda odlažete samo neko dešavanje, ako ništa drugo, tih degenerativnih bolesti kojima niko ne može da pobegne, ali makar može da ih odloži ili da ih ublaži. Evo, mi smo ovde u bazenu, ja predlažem ukoliko smo u mogućnosti da pogledamo i da snimimo bar okom kamere da zabeležimo šta je još ovde što Banja Selters može da pruži. Krema, vi ste žena, vjerojatno koristite kozmetiku. Pretoplo, lepo, prija. Prija, naravno. Znate kako, ono se drži nekih 20 minuta, kada skinete, koža postane tako mekana, elastična, kao, ne znam, bilo koji peeling da ste radili, ali odlično kod nekih reumatičnih bolova, kod kroničnih stanja.
može da se maže lokalno, znači kao što ste vi sad recimo šake, mogu da se mažu leđa, kolena, bilo koji zglob na telu, a ima i pakovanje za celo telo. Posle recimo kada stavite pakovanje za celo telo, istuširate se, idete recimo posle preporuku u podvodnu masažu sa mineralnom vodom, odlično. Izađemo zdravi, je li tako? Izađete pre porođaja. Pre porođaja? Da. Dobar dan, ja sam sestra Ružica Agatunović, odgovorna sestra stacionara 2. Mi se nalazimo u jednom apartmanu hotela pri banji Selters, kompletno je opremljen, da kažemo šta sve ovde mogu korisnici da imaju i šta im se pruža. U našoj ustanovi uopšte imamo prvo kao fizikalne terapije, neurološku i ortopedsku rehabilitaciju, a osim toga sada imamo i wellness program koji je jako zastupljen, maltene od dana, od kad smo ga otvorili. Nalazimo se trenutno u apartmanu, to je jedan najnoviji u stvari apartman, ima tamo spavaću sobu, posle ćete videti, ovde ovaj dnevni boravak, ima ove dve predivne terase gde naši gosti, pacijenti, klijenti, kako god, mogu da biraju sunce, hladovinu i tako, i inače kao pacijenti i kao gosti hotela imaju mogućnosti da koriste i ovaj apartman i sve naše terapijske usluge, samim tim i wellness program. Koliko obično korisnici ovde borave u ovim sobama i verujem da izađu prezadovoljni? Da vam kažem, ovaj hotel je otvoren, ova zgrada, stacionar 2, 86. godine, i još uvek imamo korisnika koji su tada počeli i evo još uvek dolaze redovno kao naši pacijenti. Izuzetno su zadovoljni i retko ko da dođe da nam ne dođe ponovo. Ima, priznajem, ima i onih koji su mahom ljudi žele neki, mi smo više lečilište, više zdravstvena ustanova nego banjski tip, znate ono ugostiteljski. Provod, ima ljudi koji dolaze i koji su zadovoljni i našim programom koji im nudimo u večernjim i popodnevnim satima. Evo, poštovani gledalci, pri kraju smo današnje emisije, a zapravo ovo bi možda trebao da bude početak onih koji dolaze u banju Selters, na samoj smo recepciji. Mi smo na kraju emisije, ali čini mi se da za mnoge ovo treba da bude početak, je li tako? Jeste, nalazimo se na ulazu u taj naš popularni hotelski komercijalni deo instituta i ovde, znači, ulaz i prvo mesto gde se naš gost javlja i gde mu bude objašnjeno, bude prosleđen u sobu koju je sam izabrao i bude upoznat sa sadržajima i terminima pregleda, terapija i mogućnosti sve koje pružamo na ovom mestu. Dakle, tu je recepcija, tu je mogućnost da oni koji dođu vikendom žele da budu u banji Selters, da se prijave, da saznaju sve povoljnosti prilikom plaćanja, pretpostavljam da su cene pristupačne, jel tako? Cene su nam pristupačne. Ako se poredimo sa cenama u regionu, možemo da kažemo da su naše cene ipak povoljnije. Manje smo se razvijali u komercijalnom delu, pa pošto je to jedan od naših ciljeva, onda je naša ponuda nekako prilagođenija našim skromnim džepovima, tako da izvolite i uverite se u to, a više o cenama možete saznati i na našem sajtu, kao i o samom, sa svim sadržajima, www rehabilitacija, prosto i jednostavno, ima slika, ima puno istorijskih i tekućih tekstova obrađenih, svega što je u vezi sa institutom, pa sve, poziv svima da se upoznaju sa onim što mi danas nismo rekli i da dođu da nas posete i uverili se da je priča zaista stvarna.
Mi smo obišli samo deo, samo tako da kažem, ali čini mi se ono što je najvažnije i najznačajnije kad je u pitanju Banja Selters u okviru Instituta za rehabilitaciju. Dakle, mogu da vam se obrate, vi ste otvoreni svih 365 dana u godini, 24 sata, je li tako? Tako je, radimo 365 dana u godini i trudimo se isto svih 365 dana da pružimo visoko kvalitetnu uslugu. Naravno, ide letnja sezona, tu je i Crna Gora, Banja, Vrmac, Prčanj, dakle pozivi onima koji žele da možda letuju, da dođu u Prčanj. Tako je, tako će, tamo će biti uskoro otvorena sezona koja je vezana naravno za topli period godine, pod nadzorom takođe lekara i terapeuta moće da uživaju u jednom lepom delu morske obale Crne Gore. Hvala vam najljepše za ovu priču o Institutu za rehabilitaciju Banja Selters. Naravno, poziv svima da dođu, da vas posete, da se uvere i kao što je jedan vaš fizioterapeut rekao, da izađu preporođeni. Možemo tako da kažemo? Naravno, to nam je cilj. Hvala vam najljepše, poštovani gledalci. Ovo je bila priča iz Banje Selters u Mladenovcu. Vidimo se sledeće nedelje. Lab laboratorija u Smederevskoj Palanci bavi se ispitivanjem uzoraka iz oblasti biohemije, mikrobiologije, hematologije i patohistologije. Najsavremenija tehnologija i iskusni stručnjaci. Kvalitet i efikasnost. Ljubazan i profesionalan odnos prema korisnicima. Akreditovana i sertifikovana laboratorija. Integrisani laboratorijski informacioni sistem. Precizno utvrđeni i blagovremeni rezultati. Vrhunska zdravstvena usluga. Opšta bolnica Stefan Visoki. 55 godina u službi vašeg zdravlja. Uradite nešto lepo za svoju kosu. Muško-ženski frizerski salon Slađa. Svečane, maturske, frizure za venčanje i frizure u trendu. Pored klasičnih frizerskih usluga u ponudi je i tretman kose botoksom i keratinom. Kvalitet, znanje, ljubaznost u službi vaše i lepote vaše kose. Muško-ženski frizerski salon Slađa, tržni centar Nama. Radno vreme od 8 do 19, subotom od 8 do 15 časova. Telefon 064 320 56 55.